sam najgore u krđu i to. To je to. To je ta priča. Ali, brate, ono, znaš, sećam da dobro reče da se, ono, Kenyon Martin popizdo, brate, poču, gađo ga patika. Sram te bilo, kao Džukela. A dobro, oni tamo izgube, brate, osjećaj. Ja sećam i na nekoj večeri opet Zaza, Ersan, Johnny Hanson, Ekpe, Judoh i ja, kao to je bila ekipica. Cleveland, recimo, da je bio. Ulazi Keron Butler, igra sam. Sad on je već neki zalazak karijere tu moje godine, da kažem, ako ne i više. Možda i manje, nije ni važno. I ulazi, ide u neki tamo štek iza. I sad, ono, pošalja on nama piće, mi tu sad nešto klopamo, uzmemo, pošaljamo mi njemu da vratimo, znaš. I igrali smo ono kao, izlači se kartica iz kape nečije, ko će plati kao ruski rulet. I nekako pada non stop Zaza, već jedno 3-4 puta zad, nije tvrd na lovio, ali znaš, ono, tu je Amerika, sad nas sedi 5, nismo mi pojeli. Ali ga namestili 100%. Nije, nego slušaj priču. I opet ispadne on, to kad je ovaj naručio neko piće, to što smo mu poslali, dolazi račun, brate, $5,000. Lupa, možda nije baš 5 bio, ali 4389. Sad nas je četvorica, petorica, ali ne možda, nismo mogli nikako, nismo pili, imamo utakmicu sutra, naš ono, klopali nešto normalno. Kao, šta je ovo, brate, gleda, uzme on račun. I jedna stavka, neki piše Louis 14, ja mislim, ili 13. Šta je Louis 14? Ono, 2500 dolara, dva komada, znači po 1000 i nešto dolara lupam. Mi gledamo, znači, nije bre, ovaj naručio, nema osjećaj, on čovjek zaradio u karijeri, ne znam, 350 miliona, ima, ono, franšizu Burger Kinga 25, ono, lokacija i ono, šuri pare, razumeš, nema on pojma, on naručio, to je konjak neki, mi smo na Googlu, ono, gledali, samo ono, Swarovski kristal, flaša, košta samo $500.